prvi put kad sam čuo za tu ideju, pomislio sam da nešto originalnije godinama nisam čuo. Dakle, zbog olimpijade koje znamo da se dešava ove godine u Londonu, 2012. Ljudi su se tamo dosetili da jednako sa sportskom olimpijadom mogu napraviti kulturnu olimpijadu. A kulturna olimpijada bi podrazumevala da se po prvi put u Globe teatru, u Šekspirovom pozorištu odigra svih 37 njegovih komada. I da se odigra tako što će se igrati na 37 različitih jezika. U ovom trenutku to je nešto što je, bar za mene, najfascinantniji pozorišni događaj na planeti ove godine. Ono što je univerzalno i što je, mislim, je sačuvalo većinu Šekspirovih dela do danas, pa eto i Henrija, to je priča o borbi za vlast. I o tome kako zbog nekih malih, sitnih, internih interesa Englezi gube nešto mnogo veće i značajnije za njih kao naciju. Znači, ako prenesete priču u naše vreme, ako hoćete baš i u našu stvarnost, dobijete istu formulu. Kako zbog sitnih, malih, sebičnih interesa gubite nešto mnogo veće i značajnije za sve nas. Kao da istorija pravi neki krug, ponavlja neke cikluse koje Šekspir jednostavno, kao i svi veliki pisci, osetio, primetio, definisao kao takve, manje više nepromenjivo u onome što znamo da je vlast i igre oko vlasti. Kada kažem da postoji veliko interesovanje za našu predstavu, za naše 3 predstave, onda u stvari podrazumevam da su karte već prodate, recimo. Što je dobar znak. To je nešto što kada kažete, znate, Balkan svih ovih posljednjih godina, to izaziva strašno različita mišljenja, strašno različite utiske. Ali još uvek je nešto što kao da je na naslovnim stranicama svih časopisa. Intrigantno je na svoj način. I ljudi to ne poznaju. Mi stalno imamo utisak da se neko bavi nama i da vrlo dobro poznaje ovu situaciju. U stvari, to je jedna konfuzna situacija gde više niko ozbiljno to i ne prati, a i ne znaju šta se dešava. Tako da meni se čini kad kažete Balkan, balkanska trilogija, onda to povezuju sa nečim što može biti vrlo, vrlo zanimljivo. Sigurno nećete često igrati u Globe teatru svoju predstavu. Mislim da to svaki reditelj može da imenuje nečim što može samo poželeti u svojoj karijeri, biografiji, jer Globe teatar je za sve nas koji se bavimo pozorištem jedno gotovo mitsko mesto. Pa zbog svega toga to dobija auru još nečega većeg i značajnijeg. Ali ja u ovom trenutku ne razmišljam kako će to Englezi videti naše Henrija i svemu tome. Ja pravim jednu predstavu koju mislim da je meni zanimljiva, uzbudljiva i po tom nekom principu verujem da će i drugima biti. I ne opterećujem se zaista koliko je to Šekspir, koliko je Englez. Gotovo da se najmanje opterećujem tim. Kada sam bio u Londonu, kad sam gledao predstave i sedeo tamo u Globe teatru, imao sam utisak, ali onako jak utisak, da između toga što je na pozornici i onoga što je u publici se ništa bitno nije promenilo. Prosto pozorište ima tu šifru da sa scene dolazi nešto što je ljudima potrebno da čuju, da znaju, da prepoznaju i oni vraćaju nekom energiju. Tema odlaska mladih ljudi je jedna od najbolnijih i najvažnijih tema ovoga društva danas. Onako da to uznemiruje savest ovoga društva. Toliko mladih ljudi otišlo da ne znate s kim bi u stvari trebalo praviti budućnost u ovoj zemlji. Kakve veze ima da li si ovde ili si tamo ako je tebi dobro? U jednom trenutku kad završite film, a ja sam ga završio pre 2 godine, onda je on od rukama producenata. A producenti, imam utisak, se malo igraju Hollywooda. Te hteli bi ovo, te hteli bi ono, a vreme prolazi, možda čak i tema se troši. Tako da ja sam već nestrpljiv posljednje 2 godine kad će se to pojaviti.
Jer mislim da onako takav film zaslužuje pažnju, da je potreban u stvari da se prikaže. A iz svega toga ja sam imao želju i neko iskustvo da pravim novi film. Pošto sam vidio da je film jako uzbudljiv.